Mladi Uroš Mladenović ovogodišnji je kolačar na zavetnoj slavi vinogradara i vinara sa Vezirovog brda. On pripada drugoj generaciji u svojoj porodici koja se trudi da sačuva tradiciju predaka. Prema njegovim rečima stigla je i treća generacija Mladenovića koja će sigurno unaprediti ono što su dedovi i očevi podigli. Za njega i njegovu porodicu je velika čast biti kolačar na Spasovdanu, rekao je Uroš Mladenović. Tako je, želimo pre svega da čestitamo svim pravoslavnim vernicima ovaj veliki praznik Spasovdan. I evo, okupili smo se danas s tim povodom da u velikom broju radujemo se da ima mlađih generacija. Evo, mi smo druga generacija. Kasnije, nakon spavanja će doći i treća generacija naslednik, tako da negujemo našu tradiciju i eto, proslavit ćemo današnji praznik sa svim prijateljima našim. Mi smo deca koja su odrasla u crkvi, generalno negujemo našu tradiciju. Na svaki veliki praznik smo u crkvi i evo ovde da podržimo sve naše prijatelje koji su godinama ovo sticali i pravili i da i dalje to unapređujemo i da ih prosto podržimo. Kolačar za narednu godinu je Predrag Milošević koji sa bratom radi vinograd nasleđen od dede i oca. Tako rade na Vezirovcu. Velika čast, nasledili smo dedi vinograd, još uvijek to radimo. Trebalo bi da se obnovi, to ćemo ja i brat, nadam se, uskoro da nastavimo. Znači da ga uvećate, jel da bude još više? Da proširimo, naravno, da. Dobro, otkud ta ljubav prema lozi, prema vinogradima? Pa, vjerovatno, sledili od dede, od oca pokojnog, sad ja i brat, tako. Volimo i vino da popijemo, što je normalno. Evo, dobili ste kolač sledeće godine, ste vi na ovom mestu kao kolačar? Isto, kažem, velika čast da budem ovde s ovim ljudima, i mlađim i starijim. Obnavljamo, evo, pravimo terasu ovde, pomažemo koliko možemo i tako. Udruženje svečara Svetog Trifuna sa Vezirovog brda podiže letnjikovac pored vinogradarskog doma. Sloga kuću gradi, kaže stara izreka, a vinogradari i vinari sa Vezirovog brda to dobro znaju.